Dragi prijatelji, večeras ćemo analizirati zločin koji se dogodio u Kruševcu i njegovoj okolini 13.11.2023. godine. U ranim jutarnjim časovima, negde oko 6 časova i 45 minuta, zazvonio je telefon u policijskoj stanici u Kruševcu i jedan ženski glas je rekao: "Ranjena sam, molim vas dođite hitno u naselje Rasadnik. Ranio me je moj ljubavnik i planira da ubije svoju ženu i svoje roditelje." I veza se prekinula. Ubrzo posle toga, istu dežurnu službu policijske stanice u Kruševcu pozvao je jedan muški glas i rekao je da je kao prolaznik primetio žensko telo u naselju Rasadnik i da leži u lokvi krvi. Dao je tačnu adresu i policija je odmah krenula. Pritom je obavestila i hitnu pomoć. Zatekli su masu okupljenih građana koji su pokušavali da pomognu jednoj ženi. Ta žena je ležala na pločniku i bila je sva krvava u predelu glave, a njeno ime je Ivana Tačić. Ivana Tačić je rođena 27. jula 1979. godine u Aleksincu. Ivana je u Aleksincu završila osnovnu i srednju školu i jako rano ostaje bez oca. Posle završene srednje škole sa majkom seli se za Kruševac početkom 2000-ih godina, a njen rođeni brat ostaje u kući u Aleksincu. Sa njim nikada nije bila u nekim ekstra dobrim odnosima. Inače, Ivana sa majkom, kada je došla, za Kruševac, bila je jako vredna, mlada i vredna. Bez obzira što je u ranoj mladosti, sa nepunih 14 godina, povredila teško desnu ruku i nije mogla da je koristi. Ipak, ova devojka nije odbijala ni jedan posao. Radila je u mnogim firmama kao spremačica i gde god je trebalo po kućama išla je da čisti stanove i da doprinosi budžetu koji je imala sa majkom. Njena majka je isto radila neke poslove, međutim 2010. godine njena majka umire. Ivana je do duše bila i udata. Njen suprug je inače poreklom iz sela Dedina iz okoline Kruševca i ona je u jednom periodu i živela, sa suprugom u tom selu. Svi ljudi iz ovog sela su je poštovali i cenili. Cenili su je i ljudi koji su je znali u Kruševcu. I u naselju Rasadnik imala je zajednički stan sa svojim suprugom koji je bio na privremenom radu u Nemačkoj. Iz tog braka oni nisu imali dece. Što je za Ivanu bilo nešto što je najstrašnije na svetu. Kao da je osjećala neki kompleks niže vrednosti. Na kraju krajeva i žene koje ne mogu da imaju decu, one ne treba da osjećaju nikakav kompleks. Naravno da je materinstvo najveća stvar za svaku ženu, ali je svaka žena vredna, bez obzira da li je rodila ili nije. Međutim, kao što i sami znamo, da naša konzervativna sredina ne utiče stimulativno na ove žene koje imaju reproduktivne probleme i umesto da ih ohrabre, da im daju neku podršku, oni jednostavno gledaju na njih sa dozom nipodaštavanja i čak smišljaju i neke pogrdne nadimke. Ja ovakvo ponašanje zaista oštro osuđujem i smatram da je svaka žena vredna, bez obzira da li je, ostvarena kao majka ili iz zdravstvenih razloga to nije mogla da uradi ili iz bilo kojih drugih razloga. Na kraju krajeva, ja nisam siguran, možda njen bivši suprug nije bio u mogućnosti da imaju dece. Ali obično na kraju svi krive žene. I smatram da generalno sa tim predrasudama treba prekinuti.
Ivana je divna osoba. Svi je vole i poštuju i između ostalog ona redovno odlazi u teretanu. Tamo vežba da bi održala koliko toliko funkciju svoje ruke, da ne bi mišići totalno atrofirali, da naravno bude u top formi, da izgleda koliko toliko onako utegnuta, zategnuta, kao što i želi svaka normalna žena da izgleda, a pošto ona nije imala nekih obaveza ne znam kakvih, ona je sve vreme kada je slobodna posvećivala iz zdravstvenih, a i iz fizičkih razloga sebi, odnosno odlasku do teretane i vežbanju. I smatram da je to jedna dobra priča i da to treba da rade sve žene. Njen suprug je odlučio da ode na privremeni rad u Nemačku, znači daleko od očiju, daleko i od srca. Njihov brak je polako počeo da se raspada i osjećanja koje su gajili jedno prema drugome su počela da slabe. Ivana je radila, znači, poslove koje je mogla da dobije, nije birala posao, uvek je bila nasmejana i trudila se da pomogne svakome kome je trebala pomoć. Ona je često znala i da pomogne ženama da im pričuva decu, jer je pre svega obožavala decu. Najverovatnije i iz tog razloga što nije imala svoju decu. A njen svekar je njoj, i pored toga što je bila u lošim odnosima sa suprugom, ostavio jednu malu kućicu u dvorištu i ona je znala preko leta da boravi u tom selu, jer je imala puno prijatelja u Dedinama. 2021. godine Ivana, radeći tako po Kruševcu, srela je jednom prilikom i upoznala je Zorana Ristića, nažalost. A ko je u stvari bio Zoran Ristić? Zoran Ristić je rođen 1970. godine u Kruševcu, inače je iz Milutovca. Za Milutovac vezuju se brojne legende, a jedna od njih je vezana i za samo ime ovog sela. Naime, ovo selo je dobilo ime po slugi Milutinu, to je zapravo verni sluga kneza Lazara, isti onaj koji je na svojim rukama dočekao glavu kneza Lazara kada su mu na Kosovskom boju odsekli glavu i istu je odneo u manastir. Ovo selo je klasično pomoravsko selo, ljudi su vredni, radni, bogati. Jedna od porodica koja je imala ugled u ovom selu po bogatstvu i po imanju je i porodica Ristić. U ovoj porodici je i rođen Zoran kao drugi sin. I govorilo se da je Zoki u Milutovcu i u okolnim selima imao nekoliko ljubavnica. Neke žene ispričaju da je Zoran bio izuzetno obdaren. Zna se na što su mislile te domaćice iz Kruševca i okoline. I kao što se i kaže, veliki nos, veliki i ponos, baš u tom maniru se i ponašao. Međutim, za razliku od njegovih dedova i oca, Zoki je dobio još jednu sklonost i još jedan porok, a to je alkohol. Sada, koliko ide švaleracija i alkohol, to baš i nije nešto povezano jedno s drugim, osim ako se jedan deo švaleracije ne pretvara u neke bahanalije. A Zoran se, moram to reći, oženio jako mlad. Faktički napunio 20 godina, momak za ženidbu. I našao je mladu i lepu devojku koja je u to vreme imala nepunih 17 godina. Imala je i prelepo ime, zvala se Vesna. Kada se oženio Zoran, njegovi roditelji su mu odmah odelili jedan deo kuće i dali su mu 2 prostorije i kuhinju. U toj porodici se znalo, znači glava porodice se za sve pita, a to je bio njegov otac Ratko. Ratko je bio, odnosno i još uvek je, jako strog čovek i on nešto nije mnogo gotivio Zorana, zato što je Zoran voleo i da popije. Doduše, cenio je i poštovao je svoju snaju Vesnu, pre svega zato što je rodila 2 kćerke koje su izrasle
u prelepe devojke i koje su završile školu i udale se. I one sada imaju svoje porodice. Zoran je sa Vesnom živeo jedan, kako bih rekao, turbulentan život u jednom periodu njihovog braka, zato što je imao te česte izlete iz bračne postelje i provodio se. Zoran nije bio onaj bahati pijanac, agresivan, koji želi da se pobije. On je na neki način odavao utisak kao da je jedno dete u telu odraslog čoveka. Njegov mozak je, po meni i po njegovom ponašanju, na nivou jednog dečaka od 14-15 godina. Jer već sa 16 godina momci iz sela se tako ne ponašaju kako se ponašao Zoran Ristić. Znači, moram da vam pojasnim, vi koji niste iz tog kraja, kako se ponašaju seoske gazde, a i bogami gazdinski sinovi. Jer vidim da sve novine opisuju Zorana kao gazdinskog sina. Gazde u selu, znači kada igraju to neko kolo na nekoj seoskoj proslavi, odrede nekog poverljivog člana familije ko će da ga gleda ispreda, a i od pozadi. Znači da bude ko Saliven po PS-u. I nikada nije dalje od trećeg, eventualno četvrtog igrača od kolovođe, ako nije on sam kolovođa. To je jedan ritual njegovog ponašanja i kada nije u kolu, znači kada šeta seoskim sokacima, on vodi računa kako će da se okrene čak i kad zalaje pas. To je sve sa dozom dostojanstva i ponaša se malte ne kao onaj neki aga iz nekih narodnih pesama. To su seoske gazde u Šumadiji i u Pomoravlju. Isto se tako ponašaju i njihovi sinovi, a posle toga i unuci. Međutim, Zoran se ponaša kao dete. I sada ja nisam našao nigde podatak da li je ovaj čovek uopšte i služio vojni rok. Jer po njegovom ponašanju, po njegovom igranju, po njegovom pevanju, po njegovim ludilima i malte ne cirkuzanskim akrobacijama, da sam ja psiholog, ja bi mu dao dijagnozu da nije za služenje vojnog roka zato što je nezrela osoba. I ja sada ne bih teo da se bavim njegovim vojnim aktivnostima, da li jeste ili nije bio vojni obveznik, ali jedno što je sigurno da jeste, važio je za velikog švalera. I tako te slobodne žene koje su bile udovice ili razvele se pa sada traže neki provod, one su volele da sa Zokijem provedu izvesno vreme, ne samo zato što je obdaren, nego zato što je bio jako i darežljiv. Ovaj čovek kada ima novac kod sebe, on nije znao da štedi. I smatrao je da će dobiti što više na ugledu ako da veći bakšiš pevačici. A muzičare je obožavao. On je stalno nalazio neke banalne povode da bi proslavio nešto kao spektakularno. Recimo, proda 100 gajbi paprike i sada, ako nije otišao u neku kafanu, on organizuje preko svojih prijatelja da dođe muzika kod njega u dvorište i on napravi onako jedan piknik, jednu pravu igranku i onda veseli se, baca on u lovu. I u svemu tome ga je podržavala i jadna supruga Vesna. Ona je bila jedna divna osoba, bila je jako osjećajna, pre svega iskrena i nikada nije lagala. Vesna je njega volela. Ona ga je volela do ludila, ne samo kao supruga. Ona ga voli i kao majka.
I ona ga u svemu razume, zato što ona u njemu vidi jedno veliko dete. Ona je osjećala da sa njenim suprugom nešto nije u redu, da je on zapravo detinjast. Ali je ona sve pravdala, svaki njegov postupak je pravdala, čak i kada bi joj udario šamar. Umesto da prijavi bitangu policiji, ona je smatrala, ne, to mene tuče moj muž i velika je sramota ako ja prijavim svog supruga. Uostalom, on mene tuče zato što me beskrajno voli. Sada, koja je to njena logika, to zaista ne bih hteo da komentarišem, jer njeno takvo razmišljanje je i dovelo do toga da je on na kraju nju izgleda malo i više voleo od toga što je ona mislila. Pod znacima navoda. Vesna je inače bila dobra i vredna žena, a pre svega dobra majka. I pošto su imali veliku zemlju i u selu Kobilje, koje se nalazi nekih 10 kilometara od Kruševca, ona je njega usmeravala da oni što više rade zemlju, da bi imali novca da školuju decu i da naravno obezbede ćerkama i neki miraz. Jer je takav običaj u ovom kraju da ko ima ćerke mora da se stekne i neki miraz kada se one udaju, da imaju šta da ponesu u kuću gde odlaze. Jedna jutarnja iz Kobilja. Ovo selo je takođe epsko selo, ima epsku istoriju i legende o svom nastanku. Naime, po legendi, u ovom selu se rodio onaj legendarni kosovski junak Miloš Obilić. Zapravo, u to vreme kada se rodio, bio je Miloš Kobilić. Naravno, posle guslari i raznorazni pesnici su ga prozvali Obilić, pošto je to lepše ovako za epsku poeziju, ali generalno prema nekim istorijskim činjenicama koji uopšte postojao ovaj junak, a mislim da jeste, on je iz ovog sela. I ovo selo je poznato po plodnoj zemlji i po vrednim ljudima. I pošto je Vesna imala, znači, zemlje u ovom selu, jer su imali i poreklo iz ovog sela, ona je sa svojim suprugom, Zoranom, ovde obrađivala velike površine na kojima su zasadili razne kulture, papriku, kukuruz, lubenice, tikvice i sve što je trebalo da se nosi na pijace velikih gradova. Sitna kiša robilja. Vidi date, dosta moj za danas. Robinson Crusoe. Pada. Zadoju. Sada kada pogledamo malo i simboliku tih slika gde Zoran pokazuje veličinu tih krastavaca, tikvica, raznoraznih paprika i plodova koje je on gajio, sve je to nekako pod nekim nabojem erotike i seksa. I to onog pravog, kako bih rekao, organskog, prirodnog seksa koji vuče ka nekom, ne primitivizmu, nego ka nekom onom izvornom, onom zaboravljenom moravskom načinu vođenja ljubavi. On kad pokazuje kolika mu je paprika, on želi simbolično da pokaže ženama koje ga prate na fejsu kao prijateljice, da je kod njega sve veliko. Moja paprika je najveća, moj krastavac je najtvrđi, moj paradajz je, znači, čudo od paradajza, malo je manji od lubenice, a ribizla je ko paradajz. I sve te fotografije je snimala njegova žena i ona mu je na neki način davala podršku u svemu tome što on radi. Sa psihološke tačke gledišta, kada se to pogleda,
On je na taj način pozivao na druženje sve slobodne žene koje u tom trenutku su prijateljice sa njim na Facebooku. Te iste žene su postajale prijateljice i njegovoj supruzi. I kada bi sada neka od njih se odvažila i došla na upućeni poziv i kada bi ušla u ljubavnu igru, celo selo bi govorilo: eno, Zoran je doveo švalerku. A Vesna bi govorila: ne, to nije Zoranova švalerka, to je moja drugarica. I ona ga je opet kao neko, znači detence, branila. Ona se stavljala u položaj ne sada ljubomorne supruge, nego zaštitničke majke prema svom sinčiću. Ona je zapravo imala dve ćerke koje je rodila sa tim istim Zoranom i imala je jedno dete koje se zvalo Zoki Ristić. I ona je davala sve od sebe da bi zaštitila od ismevanja ime i prezime svog supruga. Međutim, sada to što neki žitelji Kobilja pričaju, da je tu navodno bilo i nekih trilateralnih odnosa, ja baš u to ne verujem. Jer pre svega Vesna je jedna konzervativna žena. I ne verujem da bi je jedna osoba, jedan muškarac uvukao u neku priču nekih zezalica, koje su njemu najverovatnije bile, znači, u mašti. Čak se govorilo u maštovitim tim izvorima tih ljudi iz tog kraja da je on pravio te neke orgije sa po 2-3 švalerke od jedared. Ja prosto ne mogu da verujem da je to tačno i ja ne verujem u te priče, ali mašta sela nije ništa manja od mašte velikih gradova. E sad, to što je njegova supruga branila njegove ljubavnice od ogovaranja sela, to je sada malo neobično i za razmatranje, ali nećemo sada o tome. Zapravo, Zoran je živeo jedan život koji nije bio njegov život iz snova. Ovaj čovek, zapravo ovo dete u telu čoveka, je od svoje najranije mladosti maštao o tome da bude muzičar i da putuje od vašara do vašara. I da to bude ona priča, ne ja sam bilo koji tamo muzikant, nego ja sam glavni muzičar i u mene moraju svi da gledaju. Tako da on kada bi se i veselio, on se ponašao kao oni harmonikaši što ulaze u bazen pa sviraju na gumi ono i zaplivanje, pa onda se veru kao slepi miševi po nekom drveću i sviraju u zaista nemogućim pozama, ili koji onako leže na zemlji dok preko njih prelazi kolo. A šta maltretiraš ti ljudi, bre? Aj njih što maltretiraš i mene. Ristiću, ako padnem negde, ti si na drljače. Zoki je maštao o takvim pričama i o takvom načinu života, a to se sve može vidjeti iz raznih snimaka veselja na kojima je Zoran prisustvovao. Ja ne znam šta više da mislim o ovom čoveku, ali on je takav kakav je i upravo takav je zapao za oko Ivani Tačić. I oni su 2021. godine počeli da se zabavljaju. E sada, zabavljanje se kaže u gradu, a u selu, naravno, to se kaže švaleracija. I sada svi su pričali, eto, Zoki ima novu švalerku, Plavušu.
On je totalno zapostavio svoju suprugu Vesnu, on je toliko postao bezobrazan da je dovodi i kući, zajedno se slikaju za Face, objavljuju znači zajedničke fotografije, zajedno beru i grožđe, objave su baš pune ljubavi, svi su onako srećni, zagrljeni, i on i žena i prijateljica, i tako svi skupa zagrljeni odlaze u selo Milutovac da bi on svojim roditeljima predstavio novu prijateljicu, zapravo novu švalerku. I otac Ratko je totalno doživeo nervni slom i malo je falilo da ga se odrekne u tom trenutku. Niko nije, naravno, iz njegove porodice prihvatio njegovu prijateljicu Ivanu, svi su cenili i poštovali Vesnu. Iako je Zoran pokušavao da Ivanu predstavi i svojim ćerkama pa i zetovima kao svoju novu životnu ljubav, sada, sa moje tačke gledišta, ja lično smatram da su članovi njegovog domaćinstva i porodice bili zapravo u pravu. Tu malo ne razumem i samu Ivanu. Osim ako ona zaista nije i sa njegovom suprugom Vesnom bila u nekakvim prijateljskim odnosima. Odnosno, kako je Vesna pričala, to je moja najbolja prijateljica. Šta je ona tačno pod tim mislila, ja to ne znam. Ali generalno ljudi iz sela, a i samog Kruševca, govore da je ona tako govorila za Ivanu. I pošto nisu našli razumevanja od strane svoje porodice, oni se sada svi zajedno sele za Kruševac. Znači Zoran, Ivana i Vesna. Ali ne žive u istom stanu. Zapravo, Ivana ima svoj stan koji je stekla sa suprugom. I vlasnik je polovine tog stana u naselju Rasadnik. A Vesna iznajmljuje stan u drugom delu grada i to iznajmljivanje finansira Vesnin otac. A Zoran, kao veliki švaler, živi malo kod jedne, malo kod druge. I supruga Vesna se najnormalnije i dalje ponaša prema svom suprugu Zoranu Ristiću. Ona i dalje u njemu vidi svog muža i maltene se i dalje ophodi prema njemu zaštitnički kao prema nekom detetu. Svi osuđuju Zoranov postupak. Smatraju da je on nemoralan. I njegov otac to kaže i njegova majka. Ćerke su naravno na strani majke koju obožavaju, znači muškarac koji ima 2 ženska deteta. Zapostavlja njihovu majku i očekuje da ga ta ista deca vole i poštuju, kao oca i kao pravog domaćina. I ponaša se maltene ko da je princ Charles od Velsa. Mislim, ne mogu da shvatim, ajde za jednu kraljevsku porodicu to može i da se progleda kroz prste. Na kraju krajeva oni su plave krvi, oni moraju da budu ludi. Ali ovaj zbog sela mora da bude normalan. Čak i ako nije, mora da se ponaša normalno. A on, brate, po gasu. I prosto mi je smešan kada sada sa kumom na nekoj proslavi se tamo vozi kao u nekom voziću koji je napravljen od raznoraznih traktorića i kamiončića. Prosto da čovek ne poveruje. Ja to nisam video nigde, majke mi. Generalno ni po vašarima. Ali niko te ne gleda. Niko ne gleda. Šta? Pa ovo što snimaš uživo. Pa ne gleda, pa ti samo snimaš sad kad uđe. A ti snimaj pa će posle gledati. A jes, može posle ono streamovano je kao. Ajde, Kaži mi kako će. odmah. Došao i taj trenutak
kada je moj unuk Lazar stigao kući kod svoga brata Luke, pa će deda Ristić to da proslavi na neki svoj način. Evo sad ćemo da zapalimo jedan vatrovec u to ime i da zapevamo. Međutim, upravo zato, baš zato što je takav, on je uživao veliku ljubav od strane svojih unučića, zato što su oni mala deca. Ide unučići mali, došli s dekom da presjeću kolač. Dadina deca mala, zlata, i da turimo malo tamljan. I oni su voleli da se igraju sa njim. Čoki bato mene, čoki bato... Njegove igre su upravo na nivou dece od 4-5 godina. Već dete kad napuni 7 godina krene da crta, da piše, a ovaj se ne bavi time. On se ponaša kao detence od 4-5 godina. Kad malo bolje sagledamo situaciju, nažalost, iz ovog aspekta, jasno mi je zašto se on zapravo i Ivani dopao. Upravo zbog tog detinjastog ponašanja. Jer se ona, nažalost, nije ostvarila kao majka. I ona je u njemu videla dete. Malte ne, imao je 3 majke, a 2 su o njemu brinule. Znači, aktuelna zakonska žena, Vesna, i dadilja Ivana. On je smatrao da je svet stvoren kao jedan zabavni park u kome on treba da se igra. I on je bio veliki narcis. To se vidi i iz njegovih objava, a bogami i iz njegovog ponašanja, gde on želi da bude ono dominantno ja pa ja. Uvek u centru pažnje. Otprilike početkom oktobra ove godine Ivana je najzad i pronašla posao koji je želela. Počela je da radi u jednoj prodavnici, kao prodavačica, i bila je presrećna. U tom periodu, početkom oktobra, ona je počela da se dogovara sa svojim bivšim suprugom, da se sporazumno razvedu za početak, a kasnije da otkupi i njegovu polovinu stana. Da li je ona planirala da podigne neki kredit ili ne, ja to sada ne znam, ali generalno ove priče su počele da kruže, da je Zoran podigao neki kredit od 15.000 eura i da je Ivani dao 13.500 evra. Da li je to tačno ili ne, ja to stvarno ne znam. Što se tiče ovog kredita, navodno i njegov otac Ratko tvrdi da ima neku dokumentaciju iz banke koja garantuje da je njegov sin podigao taj kredit. Da li je on te pare spliskao u nekoj kafani na muziku ili je dao Ivani, to ja ne znam. A u međuvremenu razvod braka sa njenim bivšim suprugom je okončan u petak 10.11.2023. godine. Znači, ova žena se u petak 10.11. razvodi. Međutim, situacija u ovom nedefinisanom trokutu bračnih partnera i emotivnih zapravo partnera doživljava kulminaciju 13.11. ovog meseca. Zapravo pre par dana. 3 dana posle Ivaninog razvoda.
Ivana je tog jutra ustala po običaju rano da bi se spremila i krenula na posao, jer radi od 7 ujutru. I kada je izašla iz zgrade, samo što je prošla nekih 50 metara, nju je presreo Zoran Ristić. I počeli su neku raspravu. O čemu su oni tačno diskutovali, ja to tačno ne znam. U jednom trenutku Ivana je počela da viče: ne, Zorane, nemoj pištolj, nemoj to da radiš. E sada, da li je to neko čuo ili je to pretpostavka maštovitih novinara, ja to ne znam, ali generalno u 6 časova i 30 minuta odjeknuo je hitac iz pištolja. Zoran Ristić je pucao ovoj nesrećnoj ženi, Ivani Tačić, u glavu. Ova mlada 44-godišnja žena ustreljena je u stilu prave SS egzekucije. On je bio ubeđen da je Ivanu ubio. Otišao je do svog automobila i krenuo je ka pravcu stana svoje supruge Vesne Ristić. Svi se pitaju kako je Zoran ubedio svoju suprugu Vesnu da uđe s njim u automobil. Pa naravno, Vesna nije znala da je on 15 minuta pre toga pucao Ivani u glavu. On je došao, rekao je: Vesna, idemo za Milutovac. I oni su krenuli. Po izlasku ekipe na teren zatekle žensku osobu sa profesionalnim povredama glave u jako teškom, po život ugrožavajućem stanju. Naša ekipa je odradila na licu mesta hitno zbrinjavanje i transportovala pacijentkinju na odeljenje hirurgije opšte bolnice Kruševac. I odmah je upućena na intenzivnu negu u kliničko-bolnički centar Niš, gdje je priključena na aparate za održavanje života. I njen život je ugrožen. Za to vreme Zoran sa Vesnom već je na pola puta od Kruševca ka Milutovcu i nalazi se već kod kamenoloma u mestu Kuklin. Tu dolazi do oštre svađe između njih dvoje. E sada, oko čega su se oni tačno raspravljali, ja to zaista ne znam, ali očigledno je Zoran nešto hteo ozbiljno da reši sa svojom suprugom, da nešto raspravi, pa i da joj se zbog nečega osveti. Što je i uradio. U jednom trenutku on uzima svoj pištolj, koji mi je samo 2 sata pre toga pucao u Ivaninu glavu, i sada puca u čelo svoje nesrećne supruge Vesne Ristić, koja ga je volela najviše na svetu. I posle ovako zverskog čina ide u bezobrazluku više i mrtvo telo svoje žene je prosto izbacio, šutnuši ga nogom upravo na sred puta kod kamenoloma i nastavlja svoj put ka rodnom mu selu Milutovcu. U 8:30 već primili smo drugi poziv od prolaznika da na putu Jasika Kuklin leži ženska osoba, tako da je ekipa ponovo krenula i zatekla još jednu žensku osobu sa protivnom ranom glave i na licu mesta su nažalost mogli da konstatuju samosuđenje. U tom trenutku Ratko Ristić je bio na njivi i zvoni mu telefon. Zove ga sin Zoran i kaže: tata, da li si kući? Kaže: ne, Zorane, ja sam na njivi. Kaže: ja ne mogu sada da ostavim posao i da dolazim kući. Kaže: vidi, ja sam ove dve ubio i sada ću da završim i sa sobom. Navodno je ovu izjavu Ratko Ristić dao u policiji. Da li je to baš tako bilo, ja ne znam. Jer po Zoranovom ponašanju, a i po mojoj proceni da se radi o veoma narcisoidnom čoveku, ja smatram da je on zaista imao nameru da ubije svoje roditelje i da je sa tom namerom krenuo ka selu. Čak mislim da je on u svojoj glavi imao i spisak nekih članova svoje familije koje je osuđivao na neki način da su doprineli
njegovoj nesreći. Slično nešto kao što je Ljubiša Bogdanović uradio u Velikoj Ivanči. Međutim, policija je radila svoj posao, upravo onako kako treba. I sada, po kazivanju policije, krenuli su iz pravca Trstenika, a ovi drugi iz pravca Kruševca i napravili su blokadu puta i faktički su stavili u obruč Zorana Ristića. Generalno, samo mi nije jasno kako je uspeo da ovaj tako maštoviti i detinjasti narcis izvrši samoubistvo kalibrom 308 specijal. Ako policija kaže da je Zoran Ristić izvršio samoubistvo, ja policiji verujem. Jer na kraju krajeva, policija nam nije ni objasnila iz kakvog je oružja pucao Zoran Ristić. Možda je to neki kratež koji koristi zapravo tu municiju 308 specijal. On je generalno ubio iz oružja za koje nije imao dozvolu. Policija dobro odradi posao kada nije neki visoki zvaničnik sa njima. A da je tu slučajno doleteo možda neki ministar helikopterom da nadgleda kako će policija da postupi u hapšenju Zorana Ristića, najverovatnije bi Zoran Ristić iz poštovanja prema visokom državnom zvaničniku uradio čin predaje i predao bi se policiji i sada bi mi imali još jedno spektakularno suđenje. To bi bila sada priča do beskonačnosti. Nego na sreću nije došao nikakav helikopter sa zvaničnicima, osim, pretpostavljam, samo sa specijalcima, i imamo dobro odrađen policijski rad. U celom ovom slučaju motiv ovog zločina je nejasan. Zašto je Zoran ovo uradio? Ja bih vas zamolio da vi, kao i dosad u svojim komentarima, date svoje mišljenje o motivu ovog zločina. Jer sada, u ovom trenutku, svi se mole da Ivana ostane živa, mnogi idu i u verske objekte, sa nadom da će ova mlada žena preživeti i da će nam jednog dana ispričati tajnu i misteriju ovog zločina. Jer samo je ona zna. Svi koji su je znali osim nje, nažalost, nisu živi. I bio sam prilično revoltiran kada sam pročitao komentare u smislu ono što je tražila, to je i dobila. To je strašno ružno i tužno. Na kraju krajeva, svi smo mi ljudi i svi mi grešimo. A niko od nas ne želi i ne traži da bude ubijen. Već se svakog jutra pomoli Bogu za svoje zdravlje i za zdravlje svojih najmilijih. Ja vas molim, dragi prijatelji, da u jednoj od vaših molitvi se pomolite i za zdravlje ove nesrećne i mlade žene. Jer ja bih stvarno svim srcem želeo da ona preživi ovu strašnu tragediju i da postane na neki način žena heroj, ne samo u mojim očima, nego u jednoj misiji koja se zove Stop femicidu i Stop nasilju nad ženama. A do sledeće čudne priče, ja vas pozdravljam.